Ćao svima, dragi naši, nadam se da ste mi dobro. Ili da kažem dobro jutro. Znate, kod mene je jutro, kod mene je tek 8 sati. Ja sam ustala u 5:30, popila sam kaficu. Uz kaficu sam čitala vaše komentare kod onih marcipan kiflica što sam pravila sad u zadnjem snimku. I onda sam vidjela i primijetila da nema svako od vas tu šansu da kupi marcipan. Znači, neko ima ponekad, koliko sam ja to sad zapamtila, rijetko kad, nekoga nema nikako. Sad, kako bi ja mogla da vam kažem gdje ima da se to nabavi i da znam gdje svi živite, mi je to nemoguće zato što ja ne znam. Ja mogu sam da kažem ovdje po Austriji gdje ima, u kakvim trgovinama, i mislim da su u Njemačkoj slične te trgovine i to već svi znaju da se to ima da nabavi. Znači, pri tome, ja to isto kad mi zatreba, imam uvijek šansu da to nabavim, odem do šperića i uzmem. I tako da nisam nikad bila u toj situaciji da sam morala da pravim sama. Mada eto i ne znam sad da li to neko i pravi sam. Moguće isto da pravi, sigurno da je neko isto da isprobava kako je šta da se može, šta te ja znam. Uglavnom, ja sad da to malo skratim, da ja ne bi previše pričala. Znači, razmišljala sam šta da radim. Ne mogu vam pomoći u tome da kažem gdje možete kupiti, gdje možete nabaviti. Reku, sad ću se potruditi da vam pomognem. A kako napraviti sam? Ja se sad smješkam zato što ću praviti prvi put. Ali nadam se da će biti ok. Znači, pila sam kafu, čitala sam vaše komentare i razmišljala sam šta da radim. Ja sam se odmah ispremila i obukla i otišla... I otišla sam odmah do šparića da prošetam i reku uzeti. Uzela sam ponovo, reku, hajde pročitat ću samo šta ima sve unutra. Znam da je badem, ali kako, šta, znate. Sad tu ima znači i badem, i šećer, i voda, i neke stvari još koje su, ja mislim, i nevažne da budu unutra. Mislila sam samo da pročitam, pa onda da kupim to što mi treba, te namirnice, da uzmem šećeri. Jel ovdje piše šećer, jel ja nisam uzela kristalni šećer, ja sam uzela šećer u prahu. Jel ne mogu sebi zamisliti da, neću da pravim neke reklame, jel ništa ja ni ne reklamišem, ali eto, to je šećer u prahu, to je to naše pakovanje, i uzela sam badem. E sad, ja sam uzela ove oljuštene. Mogu si misliti isto da se mogu i sa ljuskama praviti, sa ljuskom, ako to nekome ne smeta. Ili badem je jako sočan dok je ljuska na njemu. Znači, možete isto i vrelom vodom da ošurite, da ostavite da to stoji i da oljuštite ljusku. Jer ja mislim da je onda sočniji ipak badem. Ali ajde, to sad meni uopšte nije toliko bitno. Bitno mi je da li će to sad uspjeti i da li ću vam moći pomoći s tim. To je bitno. Znači, zamislila sam to sebi kako bi ja to napravila da bude ovako masa. Znači, razlog zašto sam ovo ipak kupila ponovo, jako mi sad ne treba za ništa, ali kupila sam ponovo, to je 200 grama, to što sam eto ubacila u ono tijesto, da bi se mogla orijentisati po masi. Znači, kad ja budem ovo pripremila, i onda što se tiče mirisa, što se tiče konzistenc, znači sve su orijentisati po ovome. Znači, ja idem sad pravim riziku, znači rizikujem, ali ne bojim se, nema veze, ja ću rizikovati, ja ću opravo, jer šta god da ispadne, ja ću to iskoristiti opet u nešto drugo. Ali ću probat ću da vam to pomognem da napravimo. I onda ćemo vidjeti, moguće da će biti koji ovo, možda ne mogu sad reći da će biti bolje ili da će biti original, ali bar približno. I to sad hoću da se potrudim pa da napravim tu tačnu masu i onda, eto. Pa da možete napraviti te kiflice ili bilo šta sa marcipanom, se može puno stvari napraviti ukoliko to volite. Znači, krećemo. Prvo što ćemo raditi je da izmiksamo. Znači, treba da bude sitno mljeveno ko brašno.
Sad možda imate to tako i da kupite. Ima samljevenog badema, ali on je grub i onda sam zato uzela čitav badem. Badem nam je gotov samljeven. Znači ovo je već kao da je postala neka masa. Znači toliko dugo mleti dok ne bude ovako. Evo to je baš, kažem, možda imate to brašno da uzmete, ali najbolje je kad meljete sami i onda samljeti što duže. Vidite kako to sad izgleda. Već sami badem se može formati. Eto, imala sam u planu da samljem tako da bude sitno ko brašno i jeste. Samo eto, vidite kakva je masa. E sad, tu trebamo šećer u prahu. I sad ovdje imam 200 grama samljevenog badema i odlučila sam da stavim 100 grama šećera u prahu. To ću prosijati jer ovaj marcipan jeste sladak. Znači 200 grama badema, 100 grama šećera u prahu. Sad ću ja u ovo da stavim jednu kašiku javorovog sirupa. Ako nemate javorov sirup, mislim da može i med. Eto, to malo radi ukusa. Stavit ću kašiku vode. Znači kašika javorovog sirupa ili kašika meda. Kašika vode. I sad ovdje imam aromu od gorkog badema. Jel treba da ima malo arome badema. I sad, šta ja znam, stavit ću ovdje par kapi za sad. Pa ću vidjeti. To je pola. Stavit ću pola, pošto ovdje piše da kad se pravi neki slatkiš, da se stavi pola. Masa ova, eto ja sam gledala, poprilično je dobra. Miriše jako na ovaj gorki badem. Sad još nekako mi se čini suva. Dodat ću još jednu kašiku. Ili stavit ću odmah dvije kašike vode. Znači onda je ukupno tri. Sad evo, masa je trebala bi biti gotova. Sad ja sam na prvi moment što sam dodala još dvije kašike, mislila da sam možda pretjerala, vjerujte mi. Ja sam već, evo, donala sam ovdje šećer u prahu, ošla sam da prosijem, da vam kažem da stavite samo dvije kašike ukupno, znači umjesto tri, a ja eto malo prije treba samo jednu kašku da dodam, ne odmah dvije, ali eto. Ali, pri tome, dok sam ja ošla šećer da prosijem, ovo je malo isteglo se. I ja bi rekla da je to ok masa. Po mirisu, po konzistenciji, baš eto, meni je drago. I mislim, evo, ako bude stajalo da će biti onda koji ono kupovno, što kad se, dobro, mekše je za otkinuti, ali šta ja znam kako je ako bude ostajalo. Znači, miris je divan, malo se jače osjeti ovaj gorki badem nego u kupovnoga, možda zato što sam ja stavila malo više, ko zna, ali eto, meni ne smeta. Sad da probam. Znate šta, uopšte vam nije potreban kupovni marcipan, niti ću ja više da ga kupujem. Evo, pravit ću sama. Baš je super. Ne volim se faliti, mislim, ali stvarno sam sad ponosna. Jer je super ispalo, vjerujte.
Znači, sad ćemo probati ukus i od ovog kupovnog. I evo ga i kupovni. Znači sad, što se tiče farbe, tu smo. Samo što ovdje, evo vidim, ima ljuske isto od badema u ovom kupovnom. Što sad, eto, da ja svoj malo poravnam. Mislim, nije ono kupovni, ali eto, da vidite bolje. Evo. Mislim, nema baš neke razlike, samo što je moj mekši malo od ovoga. Ali evo, kako to? I znači ja sad ne znam, neću ostati da stoji, to ćete vi tako budete pravili, da li će isto biti ovako tvrdo, ili možda baš da stavite samo dve kašike vode, umjesto ukupno tri. Znači ovaj, ovaj je malo više gumen, ok, a ovaj moj je mekši. Eto. Znači lijepljivo je jedno i drugo, samo što ovaj je više gumen. Sad ne znam šta on još tu stavi. A što se tiče... mirisa, moj je malo jači, znači stavila sam više. Sada probamo. Znate šta, super je. Znači što se tiče ukusa, sad ovako možete koristiti i u praline i u kolače, šta god da volite. Kažem, eto, glavni sastojak jeste badem, samo nisam znala šta još, ali eto, to je znači šećer, ja sam stavila šećer u prahu i eto to drugo. Sve ću vam tačne mjere napisati dole u opisu ispod videa i nadam se da ćete biti zadovoljni što sam isprobala. Znači, reskirala sam kako se kaže i dobro je. E tako, nadam se da ćete mi biti zadovoljni, da će vas obradovati ko i mene što sam ja eto sad to isprobala i što mi je uspjelo, baš mi je dan spašen. Ja da vam kažem iskreno, ja sam prezadovoljna i nadam se da ćete biti i vi, da ćete probati, da ćete praviti, javiti mi utiske. Baš bi mi bilo jako drago. Znate, važno mi je šta pišete, šta mislite, da li vam se dopada, da li vam se ne dopada, da li želite da probate ili ne. I kad budete probali, javite mi utisak. Želim vam puno zdravlja i veselja i do narednog recepta. Ljubimo vas puno!